podsjećanje na olimpijske igre, pripreme za Tokio i šta je potrebno za uspeh, govori Aleksandar Karakašević. Naravno se sećam svih olimpijada, sećam se uvijek, sećaš one prve. Jer to je bilo neočekivano, sad maltene 20 godina se kvalifikovao, što je bilo senzacija u tom trenutku. A posle toga svega, pamtim je po loše. Mislim, jel se spremaš 4 godine za nešto i posebno ta Grčka i Atina, gde smo bili na korak do polufinala, verovatno i finala, pošto smo imali jako dobro žrebu u polufinalu. I to mi onako ostaje jedan gorak ukus jer smo bili jako blizu da osvojimo medalju i ta medalja mi baš fali i to mi je bila želja od samog početka karijera. Stoni tenis je moja ljubav od neke treće, četvrte godine. Ja sam u tome, ja i dan danas volim stoni tenis, jer da ne volim ne bih ga igrao sigurno. Tako da stoni tenis je meni ceo život i ja sam se tome posvetio maksimalno što se samog sporta tiče opet. S druge strane, nisam neka vrednica da sam trenirao kao što su svi ostali trenirali, ali sam jako puno igrao i jako puno volim stoni tenis. Ja imam specifičnu igru i taj bekend neki to za većinu ljudi možda najbolji bekend na svetu bio u nekom trenutku, tako da to je stvar koja se pamti i ta neka igra, posebno u dublovima, na šolitim dublovima, te flipovi što ljudi ne razumeju, vraćanje serve pre svega. To je malo njih na svetu igralo i malo njih će igrati kako sad stoni tenis ide ka nekom, nemam pojma, kao mašine su, znači nema ni malo mašte, tako da će se to sigurno pamtiti. Moj otac i ja igramo 50 godina za reprezentaciju. Znači, on je ušao u reprezentaciju 70. godine, ja sam samo, on je malte ne prestao neke 89. Ja sam 91. već bio u reprezentaciji, tako da mi bukvalno trajamo, ja 30 godina i on je bio tu 25 godina, tako da to je ogromno nešto. A i prezime je malo specifično, pa se pamti, tako da sve to kad spojiš, stoni tenis i kažeš u Srbiji je malte ne Karakašević. Ko bio najteži protivnik, a da je dobro poznato ime da... Vladimir Samsonov, to je jedini igrač koga nikad nisam dobio i žao mi je, on mi je stvarno bio jako nezgodan. Znači, on kao da se rodio sa mnom, bukvalno. Znači, ja, i kad sam jako dobro igrao, čak sam imao i dva puta peh na dva prvenstva Evrope, gde sam možda igrao i najbolji stoni tenis. Dva puta u osmini finala, baš s njim. Bilo ko drugi da je bio, recimo u Arhusu, ja mislim da bi možda bio i prvak Evrope. Da li su ovo za tebe poslednje olimpijske igre i da li te posle možemo videti kao trenera? Ne kao trenera sigurno ne, kao nekog funkcionera ili kao nekog sportskog direktora verovatno da. Poslednje sam rekao 2008. To je prošlo još troje olimpijskih igre tada. Tako da neću da kažem ništa. Meni je želja, ukoliko se bude igralo prvenstvo Evrope u junu mesecu, da osvojim medalje da se oprostim od stonog tenisa. Ko te je trenirao, ko te je van svih tvojih treninga onako usmeravao? Je li to bio tata? Pa nije, tata mi je pomogao tu jedne godine, to kad sam nešto rastao, pa sam malo izmenio tehniku, pa je tu proveo tih mesec dana sa mnom, ali Lazar Kurteš, on je bio tad selektor kadetske juniorske reprezentacije, procenio pa me pozvao na pripreme. Iako sam ja došao na pripreme, nisam pojma imao nijednu vežbu da uradim što su drugi radili. To je moja najveća mana kroz karijeru, što nisam imao ozbiljnog trenera od neke 10-11. godine da me nauči da treniram, da radim kako treba. Ja sam puno igrao, ali opet nisam trenirao to što je trebalo. Opet, s druge strane, da sam imao trenera nekog 10. godine, ja verovatno ne bi igrao tako kao što igram, drugačije od ostalih. Tako da to sve ima neke... Imali smo imali nesreće u najgorem periodu, kad je bilo i sankcije, bombardovanje i sve to, mi smo tad sazrevali kao igrači. Tako da nama nije bilo ni mnogo lako, mi smo putovali po 23 sati na svaki turnir. Nije nam bilo teško, ali smo na kraju izgurali to što smo izgurali. Bili bi mi mnogo bolje sigurno da smo imali malo bolje uslove i da nije bilo to što je bilo. Ja sam realan pre svega i znam šta mogu, šta ne mogu, zato i kažem da razmišljam o Tokiju, jer mislim, pojedinačno da napravim rezultat, dva puta sam imao dobro jako igrao i 2008. i 2004. dva puta sam izgubio dva najbolje igrača ikada što je imala Evropa, Persona i Waldnera, tako da u sportu, pogotovo u stonom tenisu, moraš da imaš malo i sreće. Yes. Nama se nameštali žrebovi uvek onako kako ne treba. Ja sam igrao 6-7 četvrt finala svetskih prvenstava i svaki put smo gubili od prvaka sveta. Baš nikako se nije potrefilo da igramo s nekim evropskim dublom ili da igramo s nekim korejskim dublom. Ne, mi smo uvek igrali s Kinezima i uvek smo igrali s najboljim Kinezima. Tako da u životu moraš da imaš malo i sreće. Zadnje svetsko prvenstvo, Portugalci su osvojili medalju bez borbe. Bol se povredio i oni su ušli u polufinale bez borbe. Ja sam svaki put kad je došao do tog meča igrao sa Magličinom i Jansenom koji su bili ubedljivo najbolji dublu sveta, a pre toga Wang Tao Lulin koji su isto bili najbolji dublu sveta, tako da moraš malo da imaš i sreće.